to Fardan, dragi naš ljudi, evo, ide. Prvo, majka mi je kupla ovaj tečni jogurt. Zašto? Zato što mi je kupla peticu. Jel petica, majka, jest? Znači, u čitavoj lepini mi je kupla gotove ćevapčiće. Pa mi je kupla jogurt zato što ja volim ćevape sa jogurtom. Ništa bez jogurta. Pogotovo ovaj naš zim. Evo malo reklame, što se kaže. Na što je ovo? Ovo je očevo zabrijanje. To nam ne treba. E, dalje. Dalje, kupla je ovu jednu kiflu. Kupla je to. Onda kupla mi ovaj sa sladoled kojeg prvi put u životu vidim. Haman je ovo nešto novo. Pa sad ne znamo. Jel čokolade znaš li? Val da je, nema pojma. I šta ovo se sigurno potegne i otvori? Pa gore, otvoriš normalno. Ja, dobro. Hajde se ga malo u... Hajde, da ja snimim dalje. Znači, kupla je ove dvije dokoljinke, jel? Ja. Ove zana, zato što su one najbolje, znači kupla je meni jedan par i kupla je sebi jedan par, znači meni su crne, a njoj su ove brown, znači ove dvoje nam je kupila, evo da vidite, e dobro. Dalje, kupla je ovu jednu jabuku za pojesti, zato što ćemo ujest onaj vrela i jabuka. Vruće napolje. Baš je, osjeti se da je ono vrela. Znači, kupla je ovu jednu jabuku za pojesti, da se napravi od nje sok. I da tu još jednu pokaži što se kupla za pojesti. Ovo su oni fini crveni. Da. Onda kupla mi je ove jedne žvakače, jesu li one ljute, jesu? Ja mislim da jesu. Ove Airways i tako, one su mi najbolje. Onda kupla je ovaj jedan sok za zaciju, kupila je to, eto. Onda kupla je ovaj, koji je ovo, juicy sok od trešnje. Ovdje piše trešnja, ali da ima tveze. I kupla je meni ovaj neki novi neki toko nešto sa naranđom i to. I je li to to? Jest. Ništa onda pljudi da vam usput pokažemo i ćevape. Onaj što mi je kupla. Znači, petica odlična. Evo, samo da vam pokažemo. Zenički, znači, će vati najbolji. Mada nisu ni sarajevski loši, da se zna. Čekaj, je ovo dvije lepine. Hi. Da, ja, vidi ovo. Hoćeš tip jednu. Vidi, ja reko, šta je ovo, ono, sedmica. Petica sa cijelom lepinom. Predobro, Boga mi, hoćeš i ti, reko, sa mnom, pitam te. Da samo mi onaj, alo. Čekaj da ovo. E, da ja ovo promučkam. Da mogu pit. A, reko, svašta, reko. To vam je to, ljudi, hol. Eto tako. Ovdje imamo ovaj so i biber u ovim konaj gljivice. Vidite. To je to. Eto. Tako, dragi moji ljudi. Eto. To vam je to. Ćao. I vidimo se ako Bog da u idućem klipu, dragi moji ljudi. Ćao. Lajkujte, šerujte i subscribe. Ćao.